Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Nedaće i problemi ne zaobilaze nikoga. U izazovnim vremenima i teškim danima ne postoji ništa dragocenije da poželite čoveku nego što je snaga. Ponekad u sebi imamo snage više nego što možemo da zamislimo, a kada se dogode oluje, osjetimo tu snagu, onu koja nas pokreće da nastavimo dalje i borimo se za ono što je zaista važno i dobro. U redu je i da osjetimo i pokažemo slabosti kada ih osjećamo, ali kada pomislite kako vam nedostaje snaga, setite se ovih reči koje ćemo vam izneti. Dovoljno ste hrabri da prihvatite ono što ne možete da promenite, ali ipak dovoljno hrabri da ustanete i borite se za ono što možete. Kada se život čini teškim, hrabri ne leže i ne prihvataju poraz. Umjesto toga sve su odlučni da se bore za bolju budućnost. Budite drvo koje se savija, ukorenjeno i snažno, a opet opušteno i fleksibilno, bez obzira šta se sada dešava oko vas. Potrebna je snaga da biste bili čvrsti, potrebna je hrabrost da biste bili nežni. Hrabrost je sposobnost suočavanja sa izazovima. Hrabrost nam daje snagu da se držimo svojih snova usred teških vremena. Jaki ljudi nisu oni koji nikada ne plaču. Jaki su oni koji plaču, obrišu suze i nastave da se bore. Novosti RS. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.